U ovoj godini, na osnovu odluke menadžmenta i uz konsultaciju zdravstvenog savjeta, uveli smo 9 novih analiza i 3 smo zamenili preciznijim i savremenijim. Smisao je u tome što su te analize potrebne u dovoljno frekventnom broju, da je i za bolnicu značajno, za naše pacijente naravno, a i za fond, da se to radi ovde, čime se sredstva ne odlivaju, a mi smo u stanju da pružimo bolju uslugu. Time smo, kao što je direktor rekao, pružili stručnu logističku podršku budućem subspecijalisti, tako da je tu nekoliko analiza endokrinoloških. Jedna će unaprediti ranu diagnostiku jednog tipa tumora, tumora prostate. Jedna analiza će omogućiti brzu diagnostiku srčane slabosti. I jedna analiza je namenjena dve za praćenje i precizno određivanje tipa dijabetesa i dejstva terapije. Nadamo se da će i dalje se nastaviti taj trend, gde god je frekvencija analiza dovoljna da opravda finansijski, organizaciono, da se radi ovde. Nadamo se da ćemo biti u stanju da ih ovde radimo tako. Pacijenti ne bi odlazili u Niš, Beograd ili u Prijatelj. Do sada tih analiza nije bilo ovde, tako? Da, to su analize sekundarnog nivoa za koje do sada nije bilo sredstava. Sada su sredstva nađena, a u stvari ona će se vratiti samim tim što ti ljudi neće odlaziti na stranu kad im pripadaju uz troškove za te analize, još i putni troškovi. Tako radi samo da frekvencija tih analiza opravda njihovu vođenju.